Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Evo Marko Burazor, prvi put u emisiji Šampanjac, drago mi je, Marko. Meni je moje zadovoljstvo. Eto, možemo na ti? Možemo. Pratim te već dugo na društvenim mrežama i tvoje pametne rečenice, onako poučne, i ja to volim, stvarno, kad neko ima šta da kažem. Hvala to. A ne samo da se slikaju više. Srećni sa onom hranom, sa pićima, sa nekim balearskim ostrovima. Odavno se ne slikam, tako da trudim se da više delo govori umesto. Da, da. Jelena, ti nisi bila davno isto kod mene, 100 godina ima. Davno nisam bila, ali tebe volim i dugo godina se poznajemo i neke moje teške trenutke, bila si ti tu kad mi su se dešavali i tvoji savjeti su mi mnogo pomogli u životu. Nekad smo se družili i tvoj tata Dača je uvek govorio, to je njena najbolja drugarica. Jeste, pa uvek si ti. Dača je volao da ti bude moja drugarica. Jeste, jeste. Eto. Da, eto, tako imamo neke lepa sećanja i sa nekih drugih televizija gde smo... Da, da, i da smo dolazili i kod tebe, ako se sećaš, nije u Beogradu, gde smo bili, u Kruševcu, je li tako? U Kruševcu, da. To se sećam, to mi je bilo super. Jeste. Sećam se ono kad smo u domu, gde beš onaj, o Bože, sada mi da se sećam, Međunarodni press center, da, Međunarodni press center, kad si ti svirala klavira, bila je Olja Juvenjicki i Nada iz Mona i Ruška Jakić, gosti, bilo je fenomenalno i na promociji. Pa zamisli sad taj skup ljudi, Olja Juvenjicki, ne znam, njih više nema. Ja sam se sretala i kod Nade iz Mone sa Oljom i čak smo se i, da kažem, kupale u džakuziju u hotelu, pa smo se tako tu i šalile i pričale i to je stvarno jedna takva umetnica. I sad sluša ona mene kako ja nešto tu pevam, sviram. Stvarno sam imala sreće da se srećem sa mnogim ljudima koji su nešto značili u zemlji, legendama, tako i svih sfera životnih. I da negde to ću pamtiti do kraja života, svakako. Da, svirala si Dobrici Ćosiću. Jeste. Evo sad od ponedeljka počinje Vreme smrti na televiziji, znaš? Gledaću, da. Serija, da. Nisam, ali gledaću. Baš mi je drago. To što 10 godina posle njegove smrti, to je sada, hvala Bogu, hoću, pogledat ću. Hvala ti što si mi skrenula pažnju. Od ponedeljka do četvrtka ide od po 9 uveče. Eto. Moja omiljena knjiga, moram priznati. Jeste, stvarno. Mi smo se družili celog života od moje 19. godine. Tako da, Jelena, znam, imala sam tu privilegiju da se družim sa Dobricom, stvarno. Baš onako lepo. A malo smo otišli o temama, da i ne znam koja će nam biti tema. Samo vozi. Koja se nametne. Samo lagano, da. Da, pa možemo pričati, Marko, ti si napisao više knjiga, Um je najjači afrodizijak. To je poslednja, da. To je poslednja, tako, neverbalna komunikacija. To je prva i razlike među kulturama. I kulturne razlike, tako je. I nekako ta neverbalna komunikacija, najpoznatiji se čini mi se po tome. Da dešifruješ ljude kako... Pa da, po tome su me prepoznali. Govor tela, neverbalna komunikacija se često shvata kao sinonim i doživljava, tako da to mi je postalo nešto po čemu me ljudi prepoznaju. A dobro, čime si ti zapravo, ja znam da ti imaš agenciju, ali kako to izgleda? Pa ja sam poslovni konsultant, trener poslovnih veština, komunikacije, ono što ljudi zovu soft skills. To kad imamo timski rad, rešavanje konflikata u preduzeću, pored govora tela, znači bavim se i tim aspektom, asertivno komuniciranje, neverbalno komuniciranje, znači sve što je vezano za komunikaciju. Ja prilazim iz tog nekog praktičnog dela, ne ulazim u dubine, što ipak to rade psiholozi, psihoterapeuti, psihijatri, zavisnosti kome šta treba. Čekaj, recimo njima daješ savete kako da se ponašaju ili... Da, i tumačim šta određeno ponašanje znači, kako da se predstave, kako kad imaju bitan poslovan sastanak, šta određeno ponašanje znači, kako da pročitaju, da li njihova ponuda ili ono što su rekli dobilo neku pozitivnu povratnu informaciju ili nije. Tako da sam ja bio u situacijama da odem, da ispregovaram treninge u nekoj firmi i sad čovek hoće sve. Daj, ono, sve mi se sviđa, super. Kad smo došli do cene, ja vidim on,
prekršta ruke u predelu grudi i skreće pogled. Ja postavim pitanje, previsoka cena. Pa, jel bi mogli malo da korigujem? Mi smo tu korigovali, naravno, odradio je samo jedan dan treninga, ne svih 10 koliko je želeo na početku, jer misleći da to ide na kilo. Tako da, to su neke informacije. Opet, profilisanje ljudi, radim kao konsultant i pomaže mi to što znam da čitam govor tela, vidim od prilike ko pravi problem u timu, kome pronaći odgovarajuću ulogu, jer ja sam za to da razni ljudi mogu da daju mnogo, samo im treba pronaći pravo mesto. Nisu svi za sve. I neko možda neće biti dobar izvođač i da ima odnos sa publikom, zato što ima taj gard, strah od javnog nastupa, koja je jedan od tri najveća straha u životu. Tako da, to su neke stvari. Ne treba neke ljude gurati u vatru ukoliko nisu za to. Ali opet, možemo raditi da poboljšamo sebe, jer komunikacione veštine se uvežbavaju. I ma koliko bilo, da kažemo, banalno, kao šta komunikaciju. Pa evo jedan primer. Često mi dolaze ljudi koji se žale, ja, ovaj kod nas je loša komunikacija. To je meni, kad čujem loša komunikacija, dobijem nervni slom. Zato što šta je tu loše? Ali, onda kad vidite da kako oni komuniciraju, gde ona njemu ili on njoj kaže zašto si to, samim tim vi kad postavite pitanje zašto, vi ste inicirali, vi ste zapalili fitilj u toj komunikaciji. Šta druga osoba radi? Odgovara sa zato. I već ulazite u konflikt. Ako vi postavite drugačije pitanje, šta misliš da se desilo? Vi nikog niste napali. Ono će vam objasniti najnormalnije šta se desilo. To su neke male finese. Zatim, ljudi uopšte ne umeju da slušaju, a još manje da pitaju. Da, da, da. Ne umeju da slušaju. Svako čeka svoj red da priča. E, to je najgore, stvarno. A to svi rade. To se primetili u nekim emisijama, ovako političkim, uopšte ne slušaš šta priča čak, nego čekaš da će onda kaže, tačno. I onda vi kad vidite na šta to liči, i stvarno ja često i pominjem, radio sam na jednom projektu 12 godina sa Japancima i obilazili smo celu Srbiju, preko 600 firmi, oni su davali konsultantsku podršku, ja sam bio lokalni konsultant koji ipak razumeo i srpsku kulturu i naše neko podneblje. I sad mi pobeže misao. Da, i ono što je interesantno kod Japanaca, oni umeju da slušaju i oni postavljaju vama potpitanja. Vi ste sada pričali o Olji Vanjicki, o divnim ljudima. Ja mogu vam postaviti pitanje, gde se to desilo, u kom periodu, kako je Olja Vanjicki bila kao osoba. Znači, da uđem u dubinu, da se interesujem za ono što vi pričate. Samim tim što se vi interesujete za tu osobu, vi dajete jedno poštovanje i ta osoba vas drugačije gleda. I ja navodim često na radionicama jedan primjer. Bio je jedan preko, a to je stvarno istraživanje bilo. Jedna agencija, to je firma koja se bavi psihološkim istraživanjima, je poslala svog kolegu na prekookeanski let od Njujorka do Londona. I ukrca se u Njujork i treba da dođe do Londona. Postavili su ga pored čoveka, oni su mu dali zadatak. Možeš da pričaš s njim, ali ne smeš ništa da kažeš o sebi, nego da postavljaš pitanja i da slušaš. Sleteli su, samo se predstavio, rekao ime i to je to. Pitali su tog čoveka koji je bio pored njega, dočekali su, dobar dan, dobar dan, mi smo iz te firme, ovo je naš kolega koji je letao sa vama i mi radimo jedno istraživanje. Zamolili bi vas da nam date svoje mišljenje o njemu. Jako interesantan čovjek. On je rekao za njega da je jako interesantan čovjek, a ne zna ništa o njemu. A zašto je interesantan čovjek? Pa zato što se interesuje za njega. Tako je, slušaj. I najmoćniji čovjek u istoriji civilizacije, kojeg navodim isto, Benjamin Disraeli, koji je bio premijer za vreme kraljice Viktorije, je govorio, pričajte čovjeku o njemu i slušat će vas satima. Da, svi vole da o sebi čuju i da čuju svoje ime. Pa pogledajte društvo, pomenuli ste društvene mreže. Šta je ko jeo, šta je ovo, gde se našlo,
Ljudi imaju stalno potrebu za eksternom verifikacijom, validacijom, da su oni bitni. Ja sam jedno javno stavio, ne mogu da se bavim tuđim nesigurnostima. Nek idu, nek reše to sa samim sobom. Jeste. Svima dolaze i svi upiru prstom, ono, to. To su tvoje nesigurnosti, nisu moje. A dobro, Marko, kad bi te neko zvao, recimo, da ima problem u braku, hitan slučaj, možeš da dođeš da nas pomiriš? Pa ja stvarno ne ulazim u te neke stvari, nisam mađioničar, ja se bavim komunikacijom. Pa to je komunikacija. Pa dobro, ali znate koji je problem? To su dva različita jezika muškaraca. Ne samo to je dublji problem. To su osobe koje su verovatno, prvo što bi im postavio pitanje, koliko dugo ste se zabavljali. Ako mi kažu 6-7 godina, pa su ušli u brak, od toga nema ništa. Zato što oni su oboje bili slabi, da prekinu, što su dalje išli, oni uopšte nisu bili jedno za drugo. A to je živa istina. I oni nisu bili jedno za drugo i onda imate u glavi alternativu. Ako raskinem, bit ću sam. A da li sam ja dovoljno dobar da sad nađem nekog i ostaću sam? I ljudi zbog straha uđu u taj sljedeći nivo, dobiju decu i oni nezadovoljni ulaze sa osobom s kojom stvarno možda i nisu želeli da završe do kraja života. To je živa istina. Od navike neke. Da. Jelena, ti se nisi dugo zabavljala svojim mužem? Pa nisam. Tri godine. Tri godine? Ne, pa dobro, ja sam imala i svog posla i negde, i on imao svoje. A nisi imala vremena? Mi smo se viđali, ja nisam ni očekivala da ću se udati iskreno, jer sam mislila da mi je već prošlo vreme. I onda smo nekako se našli, porazgovarali i rekli, ajde, mogu biti da krenu. A vas dva ste fenomenalna kombinacija. Da, tako je ispalo na kraju. Ja sam jako kasno postala i majka. 10 godina mlađi muž, to je prava stvar. Pa tako kažem. Kaže da muškarci se brže stare. Se slažete se? Da, baš se gleda jedan film za vikend, Prljavi pokvareni prevaranti, sa Steve Martinom i Michael Caineom. Ovaj se žali, kaže, muškarci su ugrožena vrsta. Kaže, kraće živimo, imamo da živimo infekte, imamo probleme sa prostatom kad se sve skupi. Tako da... Da, pa jeste. To je genetika. A neko prebrzo uđe u brak. I onda se isto tako... I žali da nisu uspeli ljudi jedno drugi da ipak ide ono da odu negde zajedno, da provedu neko vreme, da malo možda i žive, pa i to kuće i to mače. A da ti kaže. Pa onda da vide da li jesu ili nisu, eto onda tu jednu godinu, dve, sasvim okej i onda tu se negde vidi. A mnoge žene koje su nažalost imale problem nasilja u porodici nisu dovoljno upoznale svog partnera i onda su se čudile, pa on nije bio takav pre braka. Da. Ali čekaj, ti si se udala za njega, valjda si vidjela da... To sam baš skoro imala, bila mi Vesna Stanović, pa o nasilju u porodici, kažem, devojka koja se uda za neko koje je išamarao pre brak, mislim, to je... Pa nema šta. Šta očekuješ onda? Mislim, ti si na to pristala prečutno, jel? Tako je. I to se nikad neće zaustaviti, samo može biti gore. Tako. I ono, ja ne verujem ono da ljudi treba posle raskida da ulaze u bilo što ponovo s istom osobom. Ma da, ili da se čuje sa bivšima ili nešto. Ma kako, mislim, to je za iskipanim... Posle raskida, goodbye čar. Za iskipanim ekom ne vredi tugovati. I tačka. Mislim, okej, ostati u dobrim odnosima, pozdraviti se. Ali ako imate decu zajedničku, ako ste, to morate. U dobrim odnosima je. To, korektnim odnosima je meni termin sasvim zadovoljavajući. Zavisi kako. Korektni. Ako nemaju decu, zato ti kažem... Nemaju ni potrebe. Bila sam baš u jednoj emisiji da je bilo puno i sve strade. Znaš, i svi su kao, jao, mi smo u divnim odnosima posle rastanka, mi smo ostali prijatelji, mi smo... I ja sam se zezla, rekao, ajde malo da živim na emisiji. Ja kažem, meni, rekao, bez milicije, nikad se nisam bez suče milicije, znaš. Jer više stvarno, znaš, da je toliko idilično bilo, pa ne bi se rastali, znaš. Dobro jeste, da. Dobro, treba uspostaviti, ako imaju decu, naravno, prijateljske neke odnose, da ne budu ko Severina i ovo je katastrofa što se desilo. Da, jeste, stvarno, ružno. Znaš, mi je žao i nju, znaš. Ali evo, dobila je dete, ono koliko... Dobila je dete, dobila je dečko. Ne bi, ja tako te teme ne komentarišem nikad, jer ne zna se... Dobro, mi ne znamo tačno. Ne znamo celu sliku i ne znamo šta je prethodila. Ali, recimo, znamo, ja sam bivši advokat, bila sam 10 godina, znamo, recimo, taj podatak da su veštaci, ti što su veštačili taj predmet, pre 4 godine videli to dete koje tad nije išlo u školu 2 meseca, je išlo sa majkom na turneju. Pa ne možeš ti na osnovu toga što je bilo pre 4 godine da doneseš taj zaključak sad? Slažem se, ali opet kažem, nikad nisam te negativne
Koliko su me zvali puta da gostujem na teme, od Marjanovića do ovoga, od ovoga, šta govor tela. Ja kažem, ljudi, ja nisam... Jo, jeste, to je ja sam... ne želim da se moje ime vezuje za negativnu temu. Da. Drugo, ne komentarišem domaće dešavanja, ličnosti, političare, bilo šta. I treće, nisam ja službeno lice i tu postoji neki veštak koji će to da proceni. Znači, tako svako je, treba da radi ono što je do njega. Ja ne ulazim u neke oblasti koje, nažalost, neke moje kolege koje se bave NLP-om ulaze. Da. Vezano što bi trebali psiholozi i psihoterapeuti da rade, ulaze, otvore čoveka i onda ne zna šta da rade sa tim čovekom. Recimo, taj, kad smo pomenuli, možemo samo da pomenemo, Marjanović i njegove porodice su malo, oni jesu čudni, nekako neobični su ljudi, ali to uopšte ne znači da su ubice. Znači, to nije jednako ubica biti... Ja sam odbio bilo što da... Tu zaista, verovatno, nemaju dokaze čim je to tako išlo. Ko zna šta je. Ja ne želim u naslovu da piše, stručan za govor tela, Marko Burazor je rekao to. Što kaže, bolje je osuditi... Šta je da pričam? Ne osuditi 100 krivih nego jednog nevinog. Mene pitao kako to jedan ekonomista se bavi govorom tela. Ja sam bio košarkaški sudija i uvek sam se držao jednog pravila, da nikad ne znam rezultat utakmice. Da bi jednostavno od početka do kraja bio objektiv. Aha. Jer povuče vas da za neko, neko vam je simpatičniji, neko vam je manji, ljudi smo. Ali ako mogu da ne pratim Marijanu, nisam pratio. Trudim se da svoj mozak mi smo obasuti sa informacijama koje nas struju. A pogotovo što novine komentarišu što ne bi smjeli ni podrazno, kao da je neko prošao poligraf, to je skandalozno. Ili nije prošao poligraf. Prvo, poligraf nije uopšte priznato kao sredstvo dokazno. Pitanje je da li imaju oni i tu informaciju, da li neko ih prošao ili nije. Neko lupetaju onako, prošao poligraf. To je prosto mešanje u istragu. Tako je ono. Ja tek nemam ništa da kažem. Niti znam ljude. Dobro, znaš, bile su i priče razne kad je bila. Meni to delo je kao ona serija Twin Peaks, tako da ne bih ulazila. Da se nekako pojavi đavo. Da, mislim, tako da ne bih stvarno. Dobro, kako da radimo na samopouzdanju? Jelena, ali imaš ti samopouzdanje? Nisam ga imala ranije toliko, iskreno. I sve ovo što sad slušam, voljela bi da sam imala ovako čovjek, recimo kao savjetnika, dok sam radila neki drugi posao, je stvarno ta komunikacija... Ti si bila i direktorka na DIF-u. Pa mislim, kad radimo sastanke sa ljudima, jeste. A ja imam staf i svaki dan pravim sastanak. I ono pitanje, ništa ni zašto ni kako, nego šta biste vi? Pa onda svaki sektor kaže svoje. Ali to mora da se uči. Ja to sve, nešto sam i znala, nešto i nisam znala. Pa sam naučila da s ljudima vrlo oprezno ta komunikacija je problematična. Ako stvarno čovjek ne zna, ja samo i sebi recimo zakazujem nastupe, što je vrlo nezgodno. Sarađujem sa mnogim menadžerima, ali treba da, što kaže, provalim. Da li ja njemu uopšte odgovaram ili njima koji će da me angažuju, da li je u pitanju neka velika manifestacija ili je sama proslava. I kad dođem na razgovor, tu onda već imam neke signale na koje sam ja navikla da znam da li neko hoće ili neće da uzme mene za nastup. A isto tako nekad i ne mogu da provalim, što taj govor tela meni nije, ja nemam to iskustvo. Možda mene mogu da provale ljudi koji imaju više iskustva. A možda treba da imaš menadžera? Trebalo bi da imam menadžera, ali da li taj može se nađe koji će da razume sve ovo što sam ja do sad radila? Da li imate intuiciju nekad? Intuiciju, da. Pa, znači, da vi primećujete, samo što vi toga niste možda svesni, jer vaš mozak je sve to izanalizirao i on je pohranio u jednu fasciklu koju mi zovemo intuicija. I onda, pogotovo ženska populacija, bolje sagledava detalje, sitnice. I tako kad uzmemo da pričamo na radionici koja ima, recimo, 10 ljudi, i kad ja govorim o razlikama između muškaraca i žena i kako je naš mozak formiran, ja uzmem, dajte papir, zapišite koje boje sto. I uzmem prva tri, piše zelene. Uzmem ostalih sedam različitih vrsta zelene. To su ženski odgovori, ovo su muški odgovori.
Tako da naš mozak, a pogotovo ženski, mnogo bolje primećuje detalje nego što mi mnogo više moramo se trudimo da bi primetili. Tako da vi to imate prirodno i koliko vas je taj puta intuicija spasila nekog većeg problema. Tako da primećujemo mi to. Bila mi je, a i treba imati sreće u životu, što kaže jedan moj veliki prijatelj. Jeste, to je živis. Treba imati sreće u životu jer ja sam imala sasvim slučajno neku ponudu da nešto uvedem dok sam bila direktor i sad ja razmišljam nešto mi tu kulja u stomaku, što se kaže. I ajde, ajde. I u jednom trenutku ja dobijem informaciju koja je promenila, to bi bila katastrofa da sam uvela to što je trebalo. I mislim da bi bila na svim naslovnim stranama. I to mi uopšte ne bi bilo prijatno. I ja u poslednji trenutak pred potpisivanje ugovora dobijem... Šta li si to htjela da uvedeš? Nije, mislim, bolje, nije za javnost. Ali i da dobijem, da sam ja to potpisala, pa mislim, što kažu, ne bi me oprao ni Dunav ni Sava. Ali treba imati sreće. Naravno. I intuiciju tu da shvatim da je dobro što nisam ušla u taj posao. I kad uđu recimo na vrata ljudi, i odmah, ima ljudi koji prepoznaju već, koji imaju iskustva, kaže tačno znam šta hoće od mene, tačno mogu da ga... I uvek idu sa tim da je nešto, e sad da li je to dobro ili nije, da čovek razmišlja, ne mislim baš negativno, ali kao eto, pozitivno ćemo na kraju, ali uvek idemo s onim da nešto hoće od mene što ja ne mogu da uradim. I što nisam ustala. Pa onda dođemo do rešenja da je ipak to dobra ponuda, da gledamo pozitivno. Većina ljudi koji su u ovom biznisu ili bilo kom drugom gleda prvo negativno, pa ako ispadne nešto pozitivno od toga, da li to sad pravi način ili uvek treba razmišljati pozitivno kad se neki poslovi završavaju. Možda treba eventualno razmišljati. Uvijek postoji i zato imamo optimisti i pesimiste. Često se kaže, optimisti izume let aviona, pesimista padobran. Tako da, i to je stari onaj primjer. Biti nekako izbalansiran. Pustiti ljude da se predstave. Jer oni koji previše obećavaju na početku... A to je živa istina. To je olako sve obeća da će ti završiti, to ništa. Onaj najbolje tamo gde vam kaže razmislit ću takva i takva situacija i ko vam prikaže činjenice i da vam vreme da možete da razmislite. Jer oni koji rade na emocionalnim tim principima, takva je ono multilevel prodaja, oni vas ovako gledaju da vas obrlate. Pa koliko je Kirbija prodato, nije prodato, prodato je za jedan dan. Nisu oni čekali da vi razmislite da li vam treba usisivač od 2000 evra. Da. Mislim, realno. To oni idu i oni vama daju na 50 rata, vi to otplaćujete do kraja života. A da ste ga vi iskoristili u svo dužno poštovanje i za sve to, oni imaju svoj način prodaje. A da li je to normalno za nas? Da li nam to treba? Ali svuda je taj multilevel sistem, gde god da odete u bilo koju firmu, sad je to postalo... Ja se tu nešto baš ne snalazim najbolje, više ove klasične firme, recimo i to mi. Ali taj multilevel, ono, kad ide sistematizacija, sve to super. Multilevel je potpuno druga priča. Pa, ali da, ali oni štede na troškovima marketinga, zato što oni promovišu direktni marketing. Ima tu i dobrih proizvoda, da ne grešimo dušu, ali taj Ponzijeva šema, takozvana, koja je definisala kao multilevel, je zabranjena skoro svuda u svetu. Zato su oni preorijentisali da se zovu mrežni marketing. Multilevel je, to je nešto što je zabranjeno. Zato što je uhvaćeno da vi onog na vrhu piramide hranite, onaj dole na dnu svojim radom hrani ono gore i ove ispod i to tako ide. Ovaj dole na dnu nikad neće vidjeti ne znam kakve boljitke. Znači vi od tuđeg robovskog rada zarađujete i zato je zabranjeno. A Charles Ponzi, Italijan koji je išao u Ameriku, koji je krenuo, koji je imao velike nade i zašto se zove Ponzijeva šema i on je čovjek završio, on je bio klasičan sociopata koji je završio u zatvoru, jer je od, kao kaže, ja sam imao
krenuo sam sa 216 dolara u Ameriku i milijone evra, milijone dolara nada. I onda je on pravio firme i investitore je ovaj jedan uloži i vratio ovome drugo. Da nam je to poznato iz 90-ih. Tako da, više nego poznato. Ta šema je onda kasnije postala kao Ponzijeva šema. Znači, on isplaćuje jedne sa ulogom ovih drugih. A nigde prava supstanca ne postoji. Nigde para pravih. I sad, vi imate ovde neke stvari koje su, ajde kažemo, korektne da vi dobijete konkretan proizvod. I to je okej. I na taj način. Ali imate dosta nekih koji je... Umagli neko nešto. Pa prvo time share. To sam radila, pa zato hoću da kažem. Time share, šta je time share? To sam radila, možda ovo niko ne zna, radila sam na ulici kad sam imala 18 godina i pisala sam taj od 99 godina, ne znam, time share. Sećam se da smo to, meni je bilo strašno, ja na ulici ljude vučem da dođu na neke prezentacije, nešto. Strašno mi je bilo nešto, to nisam mogla da radim. Nešto me to, to mi je bilo... Što prevara čiste. Vi kupite jednu nedelju i svake godine morate... U Španiji, znaš, dok ti odeš do Španije... Ma ne, sam u Španiji, bilo je ovdje u Srbiji. Na primer. I vi sad platite i to održavanje tog objekta godišnje, pa jeftinije vam da zakupite sada... Možemo da nazdravimo ovako. Ajde, živjeli. Ne ti me nego šampanjce, molim te. Aha, izvini, molim te. Ja sam... Jelena. Došla s treninga, pa na vodu navalila. Pa da čujemo jedan Jelenin spot. Ajde. Tombe la neige. Tu ne viendras pas ce soir. Evo, Jelena, divan ti je spot. Hvala. Ej, uskoro novi. Uskoro novu pesmu. Jeste. Pa evo, Biljana Spasić, ja smo ponovo, obnovili smo saradnju. Malo pre smo pričali, ja sam otvorila i muzički studio sa Disi Bucom. Svaka čast, uvijek si bila busy smo. Po malo sad ide to. Pa dobro, malo. Krećemo, nije još to, sve se zahuktalo, ali ide. Zadnjih par godina smo, možda 2-3 godine. I moje pesme radili i sad sve više radimo za druge. Biljana Spasić, ja stanujemo u istoj zgradi i nikad se nismo srele. Pa srećete se, sad ću reći, gledaj emisiju. Znači, vratno u različite vremena izlazimo i ulazimo. Ali piše sjajne tekstove i evo, uspela sam da... Ona mi je pisala A ti si lep, lep, onu pesmu. A, to ti je hit. Jeste, tako da sam se njoj obratila. Imam tu još kompozitora s kojima sam sarađivala, sa Lekovićima. I ja volim ono sa Kemalom Montenom kad si pevala. A to je Arsen Dedić radio. Ja si izvijela. To ti je stvarno bilo fenom. To je Arsen Dedić i Nikša Bratoš, Aranžban i Kemal Monteno. To su autori te pesme. To ti je stvarno istorijski. To ti je onako ostalo za istoriju. Kruna moje karijere, da kaže, čovjek je ostalo za istoriju. Da, a ovo sad drugo, sve što radim je bonus. Da, to je lepa stvar. Mislim da će biti lepa, pesma će biti modernija, neće biti u stilu Arsena i šta znam, ostavljamo jednu baladu za kraj godine, a sad će biti dosta modernija pesma. Malo ipak idemo da podilazem i ovim mlađim generacijama. Tako da mislim da će to biti onako, sad ne preterano mlađim, jer prosto mora čovjek da razmišlja i o svojoj nekoj generaciji, ali, eto, potrudit ćemo se i sa nekim spotom i sa svim tim stvarima medijski da se prezentujemo koliko možemo da pesma što brže stigne do slušalaca. Dobro, super. Da, eto. Evo ovako da pričamo malo o govoru tela. Evo, recimo, ti si analizirao govor tela Putina i ovog američkog novinara, ne mogu se setiti kako se zove. Tucker Carlsona. Da. I što možemo, meni je onaj novinar, mogu reći, bio jako simpatičan. Jesu, on je sjajan. Toko je nekako imao veselu facu, neko i baš je onako pravi jedan neopterećen Amerikanac. On je jedan veoma ozbiljan novinar i kad vi vidite i njegove snimke, pošto on napravio još nekoliko reportaža dok je bio u Moskvi, on je čovjek, ono što se meni sviđa kod njega, koji barata sa činjenicama i dozvoljava sebi da koristi svoj razum, svoju raciju. Jednostavno, vi, nažalost, mnogi kažu im se nešto i onda oni svi potrče kao ovce za tim i ne koriste razum. On je čovjek veoma razuman i on je u jednom primjeru ušao je u rusku prodavnicu, kao u Rusiji beda. Njegov otac je bio službovo u Rusiji i stvarno jeste 90.
tih bila ono nemaštini. Sad su ušli u radnju koja je puna svega, svačega. I on je uporedio, kupio je namirnica što bi vredelo u vrednosti, baš su izračuni, $406. 400 dolara u Americi, $106 su platili u Rusiji. Stvarno? Ali čuli smo da je Moskva najskuplji grad sad. Možda najskuplji za izlaske, ali i Moskva kao grad nije skupa toliko. I sad ja gledam cene neke, sad gledam neke muzeje, 350 rublja, to je 3,5 dolara. Ulaz u muzej. Koliko kod nas? Koliko je, evo, ja sam... Kod nas niko ne ide u muzej. Pa idem ja. Hiljadu dinara. Pa dobro, negde je hiljadu dinara, a evo, bio sam u ovom savremenoj umetnosti pre dve nedelje, smo bili 500 dinara, 600 je ulazac. Okej, to je, treba, to je 4,5 evra, 4,5, 5 dolara. Tamo 3,5 za taj jedan muzej. Tako da... Kažeš kako su došli Rusi da su puna pozorište naše? Pa moguće, ja ne mogu da nađem. Ja stvarno hoću da... Da je teško naći kartu, stvarno, da. Stvarno mi gledamo da idemo na Krcko Orašića ili na Labud... Nema šanse od oktobra se nađe. Da, da. Ja obožavam to. Ne volim operu, priznajem, ali balet... Trudim se da se ono prepustim. Ne znam zašto, tako je. Pa dobro, to je super, da. A šta je govorio govor tela Putina? Da, pa Putin je bio veoma opušten. Naravno, u početku je bio malo u malom blokadi, stresu, što se videlo. Ali kako vreme je odmicalo, on je bio sve opušteni, što je normalno. Kao evo i mi sad u emisiji, kako odmičaju, upoznajemo se, to je u ljudskoj prirodi, ali ono, skinuo je sat u početku i prikazalo to kao letimično, da pokaže da je on gazda u kući, da si ti došao kod mene u kuću. Videlo se da je bila priprema ozbiljna između njih i da su oni popili verovatno neko piće i da su timovi su usaglasili da traje koliko traje. Da, da. Da je mu je ovaj dao mogućnost da tom novinaru da ga pita šta god želi, jer je to bio prozor u svet, jer to je bio put, više to značilo Putinu, ali obostrano je značilo, jer ovaj je postao najpopularniji novinar na svetu. Iako je on verovatno bio i pre toga veoma popularan, gledao sam po koliko njega gledaju i prate na Twitteru, to je po 200 miliona pregleda. 200 miliona pregleda. Tipa radio je sa onim argentinskim novim predsjednikom, onaj što je sav razbarušen. I svira i peva taj. Pa, ali vidi se da je neuračunljiv. Mogu odmah reći. Znači, vidi se. Zato što je umetnik. I to što svira i peva, to je najbrže. Najbolje. Šta je on, koje su njegove izjave bile od pape, da je ovaj šta već, pa do... 600 miliona pregleda je bio taj Tucker Carlsonov intervju. A šta? I još malo o Putinu. Putin je bio u skladu sa sobom i on, na primjer, ovako kad sedi njemu, on je veoma nestrpljiv čovek. On deluje strpljivo, ali on nije. On, njemu ruka uvek radi ovako i pogotovo kad je neko prijatan ili mu ne prija njemu noga, on sedi ovako i njemu noga cupka i najradije bi da pobegne u stranu. A to bilo tako? Nije. Ovde nogu često stavlja u smeru novinara. Tako da njegov govor tela stvarno bio onako u skladu sa onim što govori. I nije lako sedeti dva sata u onim stolicama. Nije. U bilo kojoj stolici. Da. Ti ljudi nekako ne uzmu u obzir. Sedite vi dva sata na jednom mjestu. Ali mislim da onaj prvi deo, da vam priča o istoriji Rusije, da ono Amerikanci ne mogu da kapiraju uopšte. Važno je da on rekao, jer on zna da će oni to da analiziraju. Da. Da je to zabeleženo. Oni neće da kapiraju, ali će oni da analiziraju. To je za njih više matematika. Da, ali on je rekao činjenice iz njegovog ugla, da u suštini Ukrajina je od uvek bila Rusija. Da oni su nepostojeći kao zemlja. Da, da. Isti narod.
A drugo, ovo, juče, slušam na vestima, Nemačka se sprema za rat sa Rusijom. Znači, meni to je neverovatna stvar. A dobro, to mediji... Znate, nisu mediji izjavljuju pa dobro, oni, njihove vojne agencije. A treba biti stvarno realan. Znači, Nemačka je zemlja koja jeste bogata, ali Nemačka vojska, mislim, nisam ekspert za to, ali ajde, zanimalo. Pa, jedna Srbija ima više tenkova od Nemačke i Francuske, ponaosob. U današnje vreme nisu... Oni imaju po 200-300 tenkova i jedna i druga zemlja, dok jedna Rusija ima 15.000 i još 20.000 u skladištu. Dobro, ali ovo je ludilo. Zašto oni ne veruju Putinu kada on kaže da ga ne interesuju druge zemlje? Mislim, očigledno je da on neće da napadne ni Poljsku. A neće. Mislim, to uvek ja ne bi ulazio... Malo mi je stvarno to... Komunikacijom, ako bi počeo da tumačim šta je pisac hteo kaže, to su naslovi da bi se dobilo nešto drugo. Vi kažete nešto da bi u pregovorima... Znam, ali on je jasno rekao sada skoro da će da ako Ukrajina, ako NATO trupe uđu u Ukrajinu, da će da upotrebi nuklearno oružje. Pa dobro, to je legitimno. Da su toliko ludi, mislim, stvarno. A čekaj, zato meni tata kaže, bit će treći svetski rat. Pozdravi, Dačo. Nije, bit će veće. On gleda to, verovatno. Pa veće, ljudi veće. Pa to je. Za jedno 50 godina pričat će se, treći svetski rat je počeo tada, završio se tada, desilo se to u Ukrajini, desilo se u Gazi i Palestini. Samo kod nas više da se dešava. Samo nas naznik zaobiđu. Jeste, jer mi smo uvek bili negde uzročnici nekih. Ali mi smo sa Kosovom stalno na meti, ne možemo da napredujemo zato što imamo taj problem. Ali mislim da sad mi nismo sreća u fokusu i da ćemo to sve... Da nas ostane na miru. Da, da. Da. Mi bi volili kao građani da to bude sve tako. Da se mi ne... Te svetski lideri, svi oni... To sve koriste kao alate za pregovore koji su daleko od očeva. A šta govori, kako se tumači govor tela, recimo, Bajdena? Pa šta reći Bajdenom? Samo pogledajte, ja kažem, pogledajte snimak Bajdena pre 20 godina i sada. To vidite da to nije ista osoba. Da u njegovom slučaju godine su učinjene svoje. Da. Čovjek je imao toliko lapsusa, znači to se sad meri lapsus po govoru. Da, dobro, da. Meni je fascinantno tamo dođe ovaj, kad je Zelenski bio u onoj skupštini i ovaj priča kao država Palestina umjesto dok... Pa onda je rekao Ujedinjena arapska država Meksiko. To je rekao. Da, rekao. Hteo da kaže Saudijska Arabija, tipa arapska država. A kaže mi Trump. Pa Trump je zabavljač. Meni je on toliko... Trump je zabavljač i sileđija. To je njegov uloga. I je sileđija, on je baš malo... Kažem, to je njegov uloga. On se tako predstavlja. Kažu da je on Denis Napas kad je porastao iz onog srtača. On, kad vidite njegovo rukovanje, on se rukuje i ono se cimne ovako. I uvučava se u svoj prostor i ne puštava se. Da. Znači, on igra ulogu sileđije jer tako prikazuje svoje, pokriva svoje nesigurnosti. On želi da bude alfa mužjak. Ja sam gledao kad se rukovao sa Putinom, i on je krenuo to malo da privuče i onda... A Putinu ne da? Ne, i zadržao se. Krenuo je i pustio ovako. Ne može sa svima. On je, njemu je idol Putin. Da, to je... Jer on bi volao da bude u Americi ono što je Putin u Rusiji. To je njemu idol. On je dobar biznismen. On je, ali meni je najveći hit kad je rekao da Meksikanci naprave ogradu i to o svom trošku. Da ne bi prelazio malo, pazi da naprave ogradu o svom trošku između Amerike. A verovatno u timu da ima ovakvih ljudi. Imaju oni, svi oni imaju ljude. Da, svi. I kod nas, jel? Pa dobro, kod nas ne bi da komentarišem, ne znam. Kod nas imaju samo stiliste. Neki su se baš promenili, ja ih znam, od ranije i vrlo su napredovali. Pa jesu, ali neki doslovno shvataju neke stvari i onda ispadaju smešni. Da kažemo neki političari, a u suštini treba uvek da uzmete ono
šta ste vi, šta su vaše, da kažemo, sklonosti, često napominjam, koliko ste introvertni, nemojte sebe terati da budete ekstra, ekstra, ekstrovertni. Da, da. Pripremite se za javni nastup, pronađite jake strane, prikažite najbolje od sebe, a ne da po svaku cenu budete nešto što niste. I onda to ispadne smešno. Da. Nemojte da stavljate svi piramidu, ne stoji to svakom. To je nekako izmišljeno, ba ne, to je izmišljeno za Angelu Merkel, koja je maksimalno bila nesigurna. I ona je na konvenciji svoje... Ona je bila nesigurna? Da, da, ona je, i ona, svaki njen javni nastup je... Samo kad pogledate slojeve, vi vidite tu nesigurnost za nesigurnosti. Ali ona običnom čoveku deluje sigurno. I imao sam stvarno priliku da gostujem preko Skype-a u jednoj emisiji, to je azijski neki CNN, i bio je Alan Pease, čovek koji je napisao, izmislio termin govor tela. Sad on s jedne strane, ja s druge strane, i on je u svom delu, kad je ovako pričao, baš pričao za Angelu Merkel, da ona je bila katastrofa. A Alan Pease je radio s Putinom od 1991. I da danas radi. I dan danas on ide u Rusiju. Samim tim što ide u Rusiju, verovatno radi sa njim. I dalje. I on to javno govori. I, kaže, Angela Merkel je trebala da ispriča svoj plan, koji je bio briljantan. A njen govor tela, sa sve prekrštenjem, sa sve nesigurnostima, ne zna ni gde je gleda. A vi u javnom nastupu imate dosta nekih pravila kako da vi iskontrolišete publiku, gde da gledate, napravite trougao, ruke, da ne mlatarate previše, a opet da držite sve pod kontrolom, da se dlanovi vide otvoreni, da ništa ne krijete. Kod nje su izmislili stavi piramidu ili zvoni, kako oni kažu, steeple, na taj način držiš sve na jednom mestu. I samim tim pomože ti da budeš u energiji. Dobro, ima logike, da. I samim tim držiš sve da bude na jednom mestu. I ona je prva počela, mislim, koristili su to i drugi, ali ona je popularizovala to da kad vi ukucate steeple na Google-u i body language, ona izlazi pa 70% slučajeva. I ona je to od 2000-ih je masovno koristila i onda na konvenciji stranke kad su birali kandidata ko će da ide u trku protiv Šredera za premijera, to je kancelara, ona je pobedila i sve ostale istorije. Mnogo bitne stvari za ljude koji se bave ovim tim političkim. I vi sad ima dosta nekih zakonitosti kako ljudi da komuniciraju i pred kamerama da im ljudi veruju. Tako je. Da imate otvorene dlanove, ukoliko vam se ne vide dlanovi ruke. Pa dobro, da kad komunicirate, da ljudi vide da ništa ne krijete. Sve to utiče da ona osoba koja nas gleda više nas pažljivije sluša i da nam veruje. Ali kad ste opušteni, ja mislim da vam više ljudi veruju kad ste prirodni i opušteni. Pa dobro, da. Ja na nekim mojim slikama, izvinjam se, imam stalno mi je dlan ovako. I baš je mene da je jedan naš poznati pevač gleda ovako, ja ovako, a on gleda ovako u moj dlan. Imam tu sliku. A to, zar i ti sine brute, zašto se pokazivo dlan da ne nosite nikakvo oružje? E, pa to. To ide sve od, znači, od davnina. Sve ovo što mi je još od Rimljen. I od pračoveka, dok nisu vokalni aparati bili razvijeni. Kako smo mi komunicirali, nego putem znakova. Pa beba, ona klima glavom zato što neće više da je doje. Znači, kad je dosta. Znači, sve to ima koren. A kako da, evo, mislim, imamo još malo, nekih 6-7 minuta, kako da nekako steknemo samopouzdanje i da pokažemo to samopouzdanje? Pitanje za mene. Jedini način je da sebe izmestimo iz zone komfora. I to da radimo non-stop. Znači, zona komfora je vaš i naš... Šta da govorim sama sebi, ja sam super, ja sam najbolji. Ne, to nije ništa, iskreno. To možete vi sebe govorite, ja sam super, ali to... U suštini kažem, ja sam niko i ništa. Znaš, ono kao, govoriš jedno, misliš... Ne, ako vi imate strah od nečega,
kao što sam govorio, da ljudi ne treba previše gurati u nešto ako su... Što oni nisu, da. Što nisu. To ne znači da ne treba gurnuti van zone komfora. Okej, mi nismo nekad ni svesni zašto smo sve sposobni. Mnoge stvari se vežbaju. Da. Kako jedan sportista je... Vi ste u sportu. I kako jedan sportista, košarkaš recimo ili fudbaler, u nečemu nije bio dobar. Nije bio dobar u slobodnim bacanjem, nije bio dobar u skok šutu. Ali vremenom je vežbo. Ulazi u situacije koje inače ne bi. Vežbo, pa je savladao, pa je na kraju bio i najbolji u tome. Či stvar vežbe i da stanemo u situaciju da moramo da to nešto primenimo. Zašto naši, ja dok sam sudio košarku, sam shvatio zašto su naši igrači bolji u odnosu na drugi. Zato što se pravi igrač, naravno, bitan je trening, ali se postaje na utakmici. Situacijalno, da. U Francuskoj, u mlađim kategorijama, gde sam ja najviše i sudio, u mlađim kategorijama dete odigra 20 utakmica godišnje. Naš klinac u tom istom odigra 150 utakmica. U 150 utakmica on ima priliku da dođe do onog X faktora koji će mu kasnije biti. Sećamo se svi Gurovića. Niko nije znao za Gurovića dok nije dao trojke protiv Amerikanaca i dok nije preuzeo nešto što mu je bilo uzdat u karijeri. On je bio vrhunski igrač i pre toga, ali to je bio njegov X faktor. On je stvoren bio u utakmici. Tako da, mi moramo da sebe stavimo van zone komfora i da ponavljamo to da bi neke stvari prelomili. Zato se, ja se izvinjam, mi kad smo igrali te turnire poznatih, imamo jedno godišnje. I ja uvek uđem u finale i izgubim. Zato što samo jedan turnir igram godišnje. Sve ostalo nešto, trening i vežbanje. Kad govorimo o Đokoviću, da. Kad govorimo o Đokoviću, on... ide na svaki turnir da bi stekao tu sigurnost. To je verovatno i za mene bio recept, ali mi nismo imali puno tih turnira. Da bi ja mogla da steknem taj strah od uspeha, isto vrlo bitna stvar. Koji treba prevazići. Parališete se. Skroz. Da. I u muzici i u sportu. Tako da, van zone komfora, šta imam da izgubim? Ma šta imam da izlazim iz zone komfora, molim se. Tako da to je jedini način se napreda. Ja to u to sumnjam. Mislim, ja recimo želim da trčim maraton. Pa kako ću da istrčim maraton ako ne počnem da svaki dan... Da ima pokriće, jel? Zato što sam uveren. Želim da dovedem liniju da bude zmijsko telo opet. Kako ću to ako ne počnem da bušim kašiku i da ne budem gladan i besan zato što sam gladan u narednih nekoliko nedelja, dana ili koliko već. To je put. Sad... možemo da izaberemo i onaj lakši put, ali ne možemo očekujemo neki rezultat. Da, znači samopouzdanje se gradi u stvari pokrićem. Pokrićem i vežbom i radom, da se stalno u tim nekim situacijama. Mislim, ja znam kad se počinju sa radionicama, to je kad pogledamo one prve radionice, Bože me sačuvaj. Ali naravno vremenom dođete do iskustva sad. Kad ste uradili nekoliko hiljada radionica i za 15 godina, vama je, kada kaže publika je ovako, ja kažem, od mene zavisi kakav će ishod da bude. Moje osjećaj kako sam ja zadovoljan, kakav je trening bio, ali ishod će biti dobar, jer zavisi od mene. Da. Uvijek će biti neko problematičan, znam, iz iskustva čovjek zna kako da savlada to, uvijek će biti neko ko je pozitivni i to se neke stvari se nauče, ali iskustvo je ipak jedini način. Dobro, evo, došli smo skoro do kraja emisije. Još po jednu poruku za kraj, ako možete. Pa poruka je da uvijek imate ovakvog čoveka pored sebe. Jer je to kao prijatelja svakako... a i kao neko koga treba angažovati, jer svi smo mi negde u toj situaciji i hvala ti što si me zvala u emisiju. Upravo često gostujemo s raznim ljudima, ali ovo su stvari koje su nam bitne, životne stvari. Nekome zavisi čak i karijera i uopšte život i porodica od ovakve stvari. Dobro, ovo je mislima filozofija života. Pa filozofija, znači što pre naučimo i imamo više iskustva, to ne možemo kad smo suviše mladi.
I svako iskustvo je dobro, pozitivno. Tako da bih savjetovala svima da uče i na svojim greškama. To je vrlo važna stvar. Najbolje na tuđim greškama. Pa ako uče, bolje na svojim, jer na tuđim teško će. Ako nauče na i tuđe i svoje, onda nađu neku sredinu. Marko. Nažalost, na tuđim greškama učimo, ali svoje plaćamo. Tako je. A nećemo nikad naučiti dok mi ne platimo. Jer to je onaj moment kad... To vam je kao kad zaboravite da registrujete kola, što se meni dešavalo, verovali ili ne. I kada zaustavi policija i saopšti vam koja je kazna za neregistraciju kola. I onda vi kad doživite tako to, vrlo dobro pazite da je došao mjesec dana pre registraciju da idete da registrujete auto. Tako da mi, nažalost, jedini način da naučimo je na svojim greškama. Dobro. A osim da verujemo u sebe, da li treba i da verujemo u Boga? Treba da verujemo, ja verujem u Boga i ukoliko ne verujemo ni u šta, onda smo u problemu. Mi moramo da verujemo jer to je neka, da kažemo, vertikala koja nas od ozgo do zemlje nas nekako vezuje. Vezuje nas i... Ja sam vernik, tako da ja verujem sad. Ne mogu da govorim za sve drugi jer svako ima svoj izbor. Da, dobro, nećemo uzeti to. Hvala vam zaista. Hvala tebi puno. Gosti. Hvala. Poštovani gledalci, večera sa nama bila je Jelena Štefanec. Ne, Jelena sam... Samo Jelena, izvinjavam se. Jelena, tako sam te i potpisala, ali sam pomislila da hoćeš... Ništa neću, samo dovoljno je... Jelena sa dva L. Tako je. Divna jedna, lepa i pametna drugarica. I Marko Burazor, ja bih rekla filozof. Nemojte, molim vas. I life coach. Ne, nije ni to. Nego trener. Konsultant, trener. Konsultant, trener i autor tri knjige. Hvala. Laku noć.